Veliki pozdrav za vas, radite odličnu stvar. Hvala. Imam jedno pitanje za doktora Miroljuba. Koliko je puta pročitao Bibliju da bi je toliko dobro razumeo? Pa ne znam koliko sam puta pročitao celu Bibliju. Pročitao sam više puta. Na neke delove sam se više vraćao. Najviše sam čitao knjigu proroka Danila i knjigu Otkrivenje. I Evanđelja sam isto dosta čitao. Ne znam koliko sam puta pročitao, sam više puta, ne znam koliko.